Bilo onako čudno, a onda su se svi smeli, a to je pokojni verenik. Šta se? E, hvala vam. Ipak izgleda šaljivo. Hvala, dobro je, nisam... Šta se dešava sa tim... sa tom aferom pokojni verenik? Pa trenutno su advokati obavestili me da su, ajde da kažem, visokotehnološki kriminal je na dobrom putu. Još se čeka par nekih stvari. Čekala sam si ja da izađem zato što su nedostajale još neke stvari kako su, da kažem, pratili situaciju po mojej prijavi. Ja moram da kažem, Ana, to je toliko duhovito na kraju meni postalo smešno. U tim trenucima mi zaista nije bilo smešno. Zato negde, nakon svega, s jedne strane, ja sam o tome govorila, smatram da stvarno treba ljudi da budu informisani. Danas je era društvenih mreža, ljudi lako nasedaju. Ja sam, mogli su da proprate unutra mi i Poršelina rekla svoje neko iskustvo, pa čak i Samir neko svoje iskustvo. Znači, nisam ja usamljen slučaj. Samo je ovaj moj slučaj otišao predaleko i tu mora da postoji neka dublja pozadina. Zašto bi se neko mlatio sa tamo nekom Milenom ili bilo kojom drugom ženom i to da negde nema kraja ili da sluti na neki takav kraj? Nisam ja blesava, ja sam u datom trenutku, već mi je bilo sve jasno kao dan. Međutim, ja sam čekala da tog nekog i navučem, da ne dođe baš do te mere da mi nestane, da mi zdimi, pa sam se uklapala u tu čitavu priču, ali mogu da kažem da je vrlo lako naći žrtvu u današnje vreme. Ljudi su stvarno na neki način usamljeni. Ja sam u tom periodu bila, da kažeš, neko ko je bio emotivno, ajde da kažem, slomljen, da kažem, i gde sam bila neko pogodno tle za tu celu priču. Sad kad vratim film, u tim trenucima mi zaista nije bilo smešno. A onda sam ja to obrnula opet na kraju na šalu tipa bolje moj lažni verenik izmišljeni sa nepostojeći, tačnije sa sve njegovom sahranom koja se nikad nije desila. Pa kako kažu, na muci se poznaju junaci. Ti si od te muke na kraju krenula da praviš i šale. Pa jesam, zato što, znaš kako, sad stvarno, ja sam pričala Đedoviću, ono što je gospođa prethodna gledateljka prokomentarisala, ljudi su se toliko smeli i paprikama i čudima. To je sad na kraju bilo toliko zabavno. Znaš, sama sam se sebi smijela, ono kao da li je moguće. Ali kad malo zagrebe čovjek dublje, može vrlo lako da se nasedne. To jesu predatori. To jeste neko ko se toliko i do te mere bavi tobom da ti stvarno, valjda svi volimo da verujemo u bajke, znaš, da takav neki princ postoji i na kraju lupiš. Ali zašto i ne bismo nekako verovali? To je lepo, ali... Kao što kažeš, doživela si iskustvo koje nije nimalo prijetno i onda svakako... Jeste, zato što je toliko bilo nekih sitnih detalja, ja sam to nekada negde i rekla, do tipa da mi čovjek objašnjava kad je izgubio oca na koji način je njegov otac preminuo, a moj otac je preminuo na isti način. I ja sam ga našla. Nekako mi deluješ kao da misliš da neko konkretno stoji iza svega toga. Da, ja ne mogu, sumnjam ja, zato traje malo to, ta provera, vrlo su danas, zato i postoji, čak i moja deca su IT-evci, završio jedan fakultet, drugi, evo, poslednju godinu, toliko je to sve otišlo daleko, da su danas i kao najmodernije, osim ono nekada što su bile manipulacije karticama, novcem i tako dalje, pa stariju populaciju obmanjivali, danas je sve češće da se ovakve stvari dešavaju, ali na kraju dana, da, ja imam sumnju, jer to su neki nepoznati detalji iz mog života, potpuno nebitni za javnost. A te neke stvari i pojedinosti je taj neko morao da zna koji je meni blizak. Ne znam da li ti je ona bliska, ali hajde da prokomentarišeš izjavu Marka Đedovića. Znam da i tekako slušaš šta on priča, ali on je prokomentarisao da je pokojni verenik Mateja Car. Mateja Car, misli se na ovu Mateju od Matore, je li tako? Kako to komentariš? Ko bi ga znao? Je li zna ona neke detalje? Pa da ja znam, apsolutno ne, ali tu postoji jedna žena koja je u pozadini, koja se jedina nekako pojavila, za koju sam
sad ću kažem, ova žena iz Bosne, koja je navodna kuma tog verenika, ona se i fizički uživo našla sa ženom koju sam prethodno pominjala, Zubarkom, koja je gore nasela mnogo, kad je isti taj slučaj u pitanju, a ta žena je došla do te mere da mi kaže da je 2 godine bila kao u odnosu s tim čovekom, kao da kažem virtuelnom, pa na kraju još uzela kredit, avion i sa ćerkom otišla u Dubaj da se nađe s njima, on se nikad nije pojavio. Dobro, bar je otišla u Dubaj sa ćerkom, ako ništa drugo. Da, to sam ja prokomentarisala, tako da postoje živi ljudi. Mileno, pa zašto nisi otišla negde, bar da sama? Ne, da ti kažem, ne bih ja, nisam baš, ova žena je par godina mlađa od mene i mislim da je prekomerno, mislim, ženo, pa bilo bi mnogo i 6 meseci i 8, a kamoli 2 godine. Slala snimke gde su je svirali serenadu ispod prozora, gde... E sad, zajednički, da kažem, neki faktor je ta žena iz Bosne. Zašto? Povezana je sa Mateom, je li? Pa ne, ona je žena koja je gej populacije, to smo izveli zaključak kasnije, a koja se sa ovom Zubarkom našla. Znači, Zubarka je čak sela u kola i otišla, našla se sa ovom ženom. Tako da, ko zna ko je tu iza? Ali saznaće se, ako veruje, verujem da je... Saznaće se sigurno. Ali znaš kako, ona je nikad u životu, osim 5 mojih bliskih prijatelja, niko nije znao ni kada, ni kako mi je otac preminuo, ni da sam ga ja našla, ni na koju je stranu bio okrenut. Bukvalno, najbliži moji prijatelji i Ana je jedna od tih. Ono što je vrlo simptomatično, da se taj čovjek pojavio... Tipa, ako je Ana ušla 26. ili 28. januara, da se taj neko pojavljuje 7. februara. I sad neki kažu, možda je to tamo neki ludi fan. A ne može da bude neki ludi fan, zato što ja toliko nisam bila medijski eksponirana, pa da kažeš da je neko mene negde tamo zapazio, da je to bilo nakon 2 meseca, mesec. Ti si tad tek počela da se medijski eksponiraš, jasno, je li tako? Da, ja mislim da sam tada možda dala 2-3 neke izjave i to manje više sam bila potpuno nebitna i nepopularna u javnosti, da kažeš, da bi to bio neki tamo ludi kao obožavatelj. Ja ne mislim tako uopšte i mislim... Jel sumnjaš da je Ana nekom ispričala tu priču? Pa imam osnovanu sumnju, jer neko moj jeste, ne kažem da je ona, ali neko nekolicine ljudi... Koliko osoba još pored nje je znala? Još petoro. To je jedan od detalja, ima ih više. Ali evo konkretno ovo, niti me ko kad pitao, niti sam gde kad to govorila u javnosti, čak ni, kako da ti kažem, to su neke vrlo intimne stvari. Pa se baš desilo da je njemu umro otac tako i da ga je on našao i sve je bilo, toliko smo bili povezani da ti poveruješ da tu se kao čuda dešavaju. Tako da je sve to bio deo prevare. Ali u svakom slučaju... Mislim, sada, kao što kažeš, sada ti je smešno, ali nije u stvari ne, zaista mi nije bilo smešno. Možeš misliti, moja drugarica koja je bila na superfinalu, koja je devojka vrlo ozbiljna, mislim žena, koja ni malo nije glupa ni naivna. Možeš misliti kad je ona nasela da ona meni šalje cveće? Pod izgovorom da će on nije u prilici u tom trenutku, ali mu je važno da ja tog dana dobijem baš cveće sa nekom porukom na koju bi svaka žena pala u nesvest. I kako će on njoj to uplatiti na račun ili vesternom. Jel te malo plaši ta situacija ako pomisliš? Pa iskreno ti kažem... Meni zvuči malo jezivo. Ozbiljno, morbidno. A znaš šta je ona uradila? Jer neko mora da stoji iza toga. Neko je morao to da piše, da smišlja, da govori prosto... Da se ozbiljno bavi time i da me ozbiljno izanalizira. Ja nemam vremena da odem do pošte, a ne da smislim... Pa stvarno... A možeš misliti nas žene na ručku... Gde moja drugarica sedi pored mene i gde sad stiže to kao cveće i gde ja u nekom trenutku vidim ona mene snima, a on je još tražio da ona mene snimi kao kako reagujem. On ili ona, misli sad da to ne možeš da znaš. Da, neko tamo jeste. I ona meni to ne govori, ona kao čuva tajno, ona kao je deo organizacije s njim. Ali sačekaj, zanima me kako je ta osoba uopšte došla do tvoje drugarice? Pa očito je pratio ili pratila Instagram. I samo se odjednom ta osoba javila i rekla želim da iznenadim Milenu. Ne, ona se više puta dopisivala ili taj neko se dopisivao više puta sa njom. Ona je tu bila uključena u celu priču. Mi smo razgovarali otvoreno o tome. I ona meni u datom trenutku kad sam ja bila onako sumnjičava kaže, ti počinješ da sumnjaš ovo? Kaže, veruj mi da je da. A video poziv?
Ne, nije bilo nikada video poziva. Da, to me zanima kako ti nije palo na pamet da nekako... Uvek je postojao neki izgovor. To je trajalo, da kažem, nedelju dana manje od dva meseca. Kad sam ja već počela da sumnjam i da puštam. Znači da puštam da se pravim toša, jer on dolazi u petak, pa ponedeljak. Pa onda, pazi, ja odem van grada, šalje čovek kao sliku, sedi na Kalemegdanskoj terasi, znaš, na onom gelenderu i kao selfie, kao morao je da dođe hitno, pa je otišao. Pa ne, to su takvi detalji. Ja kad bi Ana napisala o mom životu neki roman, ja mislim da bi mene zvali najvećim lažovom, ono baronica Minhausen, ali se takve stvari stvarno dešavaju. Eto predloga da uđeš u Elitu 8 i za to vreme pišeš roman u nekoj posebnoj prostoriji, naravno gde su kamere kao gde su i svuda. Bukvalno. I eto da na kraju Elite 8 dobijemo svi i taj roman. A znaš kako, ta knjiga kada bi bila napisana, toliko životnog iskustva, toliko smešnih i dramatičnih situacija, zaista mislim da bi bila u nekom trenutku bestseller. Kako bi se zvala knjiga? Često smo komentarisali razne učesnike i pitali kako bi se njihova knjiga zvala. Pa hajde, hoćeš da razmisliš da uključimo nekoga ili već imaš spreman naziv? Ne, da ti kažem, imam, pošto ima jedna knjiga koju sam ja volela, doduše taj naziv već postoji, ali nema na srpskom, tako da bi moglo da bude Sjaj i beda kurtizane. Dobro. Urošu nije smešno i Uroš se malo smorio dok ti pričaš. Kačaventa me tako smara da ne mogu da vam opišem. Bukvalno energetski vampir. Da, ja znam da si ti... Ja volim akciju, haos, dramu. Ja ne volim ovo propovedanje. Evo ovako, što se tiče Uroša, videli smo da se smorio, ali baš mi je žao. Što se mene lično tiče, ja ne odgovaram tebi već voditeljki i gledaocima. To je broj jedan, broj dva, verujem da si mislio ću skačem ko orangutan, ali tvoje vreme u mom životu je prošlo. Elita 7 završena. Ja ovde nisam da tebe gledam. Pa šta ne znam šta nisam odgovorila. Uostalom, ko tebe pita za zdravlje? Pa onda morat ćeš da se žališ s kim da budeš, da možda skačeš ko majmun, ili da ga dovedeš do crvenog. Ja čutim i slušam. Ti si meni toliko nebitan. Pa okej. Ti si meni nebitan. Ja nisam ovde zbog tebe. Pa nisam. To moraš da znaš. Ako sam tebi dosadna, ti zeva i lezi ovde na ploču se odmori. Pa slušam tebi, Verinika, hiljadu puta izlučena priča. Slušam nju i Anu. Mi se sve iznova i iznova lažeš, petljaš, mažeš. Ajde, veš, ajde. To je tvoje mišljenje što bi rekli u realitiju imaš pravo. To je istina, ali ajde. Uroše, tvoja knjiga... Izvini, Milena, nastavi. Ne, videli smo na početku emisije kako se kamere upale. On se upali. Nije tačno. On je mislio da ćemo mi ovdje da se prepucamo, ja mu ne dozvoljam. Neko, ti smaraš, žena. Ti se ono smaraš. Tako meni je dosadna. Ko proliv si dosadna, stvarno. Šta da ti kažeš? Mislim, tako da kažem, ali ajde. Pa ne, ti ne vređaš nikoga i kako si monstru i kako si provokator, koliko bi voleo da me uvučeš u tvoju neku šuplju priču, blebetao si, verglao celu Elitu 7. Znači, meni si nebitan, neinteresantan, a ja odgovaram onima kojima treba, a ti ako ti je dosadno, evo, zvezda, salto, nem pojma, obukao si se u to heklano, pa daj nešto od sebe da izgori taj tvoj TikTok, ja ti nisam Janjuš, da govoriš 8 puta 9.30, tako da šta ti kažem? Dosadna si. Da, ti si lažna zvezda. Ti si prava zvezda, to je bitno. Naravno da jesam. Naravno, ali usnovimo. Uroše, knjiga, kako bi se tvoja zvala? Pa da uključimo nekog... Drama. Drama. Zdravstveni ranik. Cijela život moja drama, tako da je... Jako smješno i zanimljivo. 0677-300-300. Hajde da čujemo da li je vama nešto smješno, zanimljivo ili dosadno. Kako god, hajde da poželimo nekome dobro.